Hello, dobar dan, otusira sam se, friško sam. Znaš kako mirišem? Mirišem ko buržuj. Čekaj, neću se žvak, okej. Okay. Dobrodošli u video koji se zove pričam vam sve i svašta, zato što nemam to s kime podijeliti, pa evo sad elaboriram s vama, a ujedno ćemo naučiti peglat. Zato da ne budem više seljačina koja živi sama već 2 godine i ne može naučiti peglat, bija bi red da to stvarno danas naučim uz pomoć samog sebe, jer nema nikoga oko mene. Lonely, I'm so lonely. I have nobody. Tako da sad ode u sobu po konj za peglanje i peglu, pa se vidimo nakon toga. Ćao. Prvo, evo ovako, slušaj me. Ovo je konj za peglanje kojeg ja... Znači, ja nisam znao napraviti konj za peglanje nikako. Inače, ovaj konj za peglanje sam ukrao. Mislim, ne, krivo zvuči. Znači, vidite ovo vamo sam ja kupio, odnosno majka Ivana. Ali, ovaj konj za peglanje je bio u prvom stanu koji je bio u ruzini. Doslovno izgrižen i Ivana je to preuredila i rekla, bože moj, ja sam ga preuredila, ti ćeš ga nositi sa sebom. Pošto je bivša gazdarica odusela od njega, Marko je to jamio i krenuo na putovanje s njime u drugi stan. Tako da danas imam lipo, zahvaljujući mojoj majici i mojim kleptomanskim sposobnostima, imamo peglu i malo pljucan. Uglavnom imamo i veliku količinu robe koju treba opeglat, zato što su ovo majice. Ja svaki put kad idem u grad i znam da me krava prožvakala i pljunila nazad vani. Danas idem šišat, želim u grad doć smekerski u najmanju ruku, tako da ćemo pokušati opeglat. Sad ću vam pokazati kakvu peglu imam. Ivana mi je kupila nedavno, što je ona meni na vrhu ormara jer je ne koristi. Tako čekaj, treba mi stolica da uzmem peglu. Imam lipu tefalovu peglu. Prvi put kad sam proba peglat je bilo kad sam izbacio ovaj najnoviji merch, koji se link nalazi u opisu. I proba sam ja to peglat, ali sam ja valjda to toliko nasulja vode unutra, pritom nisam ulija destiliranu vodu. Što znači automatski da su se ove rupice koje se koriste za peglu moguće začepile od kamenca, pošto ja nisam stavio vodu koja treba ići u peglu, nego sam stavio ja malo krivu vodu. Ne, sad sam skužao da vas ne mogu ovdje držati pošto mi je utičnica predaleko, tako da ću malo napraviti razmještaj, do tada se vi pripremite, uzmite si kokice jer ovo će biti fun. Dobar dan, dobrodošli u taj sektor koji se zove peglanje. Samo da vam pokažem, dakle pegla. Znači pegla ima ove 3 neke pizdarice koje ja ne znam. Znam da je ovo voda koja, evo, prsa, ali ispada kamenac mali iz nje. Ali svakako mi ćemo još naliti malo vode sa kamencom, ne pročišćene, pošto nemamo druge. I to je to, šta da se radi? Mislim, i onako ću pegla samo jednom danas i to je to. I sad kako uli to u peglu, a da se ne prolije? E sad, dakle, pegla se uključuje u struju. A budalo, nisam znao da se pegla tako brzo ugrije. Okej, okay. Dakle imamo prvu majicu, ovo je diva majica. Moje prvi merch koji sam nikad napravio. Neke zvukove proizvodi. Vidi, odi, kakva je ovo para? Bate. Malo nešto smrdi iz ove pegle. Neka voda mi je na podu, šta se dešava? Vidiš ovi bijele točkice? Vidi koliko mi je kamenca ispalo na to. Ma mršu. Materinu, šta je ovo? Ma... Šta je ovo, bok te maza? Ajmo mi pegla bez prskanja. Znači, radimo male poteze. Pa nije ovo toliko teško, samo, evo. Ali šta mi majica ima kamenca? Dobija sam majicu za rođendan, ovu majicu ćemo prvu pokušat opeglat jer stvarno, evo viš kako izgleda ko da je doslovno, ali ja ne znam je se treba majica obrniti naopako, mislim da da. Odnosno, ja kad sam bio mali uvijek sam Ivani pegla krpe, zato što su krpe ravne i nigdje ne možeš imati. Ovdje M imaš rukave, M imaš, ajme. O, pa ja sam zapravo peglač.
uglavnom zaboravio sam jutro popit tablete za srce i popio sam ih prekasno. Srce će mi izletiti iz prsiju, čisto tako da znate. A isto je lipo imat popeglanu majicu, ali peglanje je stvarno luksuz. Onaj koji ima vremena za peglanje, opeglano, ne opeglano. Mislim, nije ovo baš nešto ekstra predobro opeglano, ali velika je razlika. Još gore izgleda kad je opeglano, a ima od pegle crte. Brate, onda izgleda kao da ne znam pegla. Mislim, ne znaš. Već ja vidim šta bi meni mater govorila. Već ima puno kamenca, još ga ja osjetim u zraku. Ivana bi govorila, nemoj puno preko znaka. Dobro mama, neću puno preko znaka. Ide na more, pošto je sredina 7. mjeseca, ode se brčkat. Inače, sad ću vam reći kakav sam deal napravio sestri. Znači sad kad mi neko kaže da nisam dobar brat, pa života ti, samo nek neko proba reći da nisam dobar. Evo ovako, moja sestra je prije, ne znam, možda pa jedno 10 godina nosila aparatić za zube. I naravno, guska je prestala nositi retejnere i zubi su joj se vratili. Ovo je doslovno sa šperploča. E, uglavnom, pošto je ona to prestala nosit, Marko, kao divni fotograf, je rekao, Marija, ja ću tebi pomoći, ja ću tebi napraviti deal. Dobit ćeš džabe aparatić. Inače, za one koji ne znaju, aparatić košta previše. Uglavnom, Marko je uspio Mariji sredit aparatić, jer ću ja poslikat ordinaciju u kojoj je ona stavila aparatić. Da li znaš kako, zbog te se ne valja, ne smijem ovo govoriti jer će me vrag odni u tri materine. Zato što da nema moje sestre, ja ne bi ima s od školovanja u svom životu. Koliko je ona napisala meni šalabaktera, koliko stvari me naučila, ja zbog nje imam sve danas. Tako da to ti nekako dođe sve nešto. Prva majica je popeglana, doslovno je ravna kao da se kupio u dućanu. 10 od 10, iskreno priznajem sam sebi, dobro si ti to napravio. Sad kako skalupit majicu da je ne izgužimo. Prva majica opeglana. Ja moram sist, jer je meni već ovo naporno. Noge kao da su mi se napunile sa 3 litre vode. Kako ću dobiti upalu mozga? Obrnit ćemo majicu. Ajme, ne da mi se. Postoji i ovo kad ožedniš da prskaš. E tako, dobro si ti to opegla. Imam veliku nesanicu, znači imam problema sa spavanjem. A ko mali, ja bože šta sam ja svojima radija. Ja ko mali nisam mogla nikako spavati, to me je baš bio veliki problem, valjda mi se to sad vraća. Ko što se sve vraća u modu, tako se vraća i ta moja nesanica. U mene ko da uđu demoni, čitam komentare na fejsu u 2 ujutro, tipa babu Slavicu koja je iz, ne znam, Knina, piše šta ona misli o Milanoviću i o tim pizarijama. Na taj stadij života sam došla. Opasno mi nije dobro. Samo što je ovdje temperatura zraka sada 1,83 stupnja. Da bi sam ja pegla činjanju ovako treskana. Danas ide ni na šišanje. Stvarno mi se ne da više peglat, ne mogu. Gledaj setapa. O, dobar dan, dobrodošli u epilog epiloga. Čekaj, zavrtit će se i vama u glavi koliko je i meni. Sada vam sjednem i nešto ispričam. Primijetite li neku razliku od jučer, jer se ovaj divni dječko ošišao. Vadim sebi lijekove da se ne trese ko smrt na dopustu. Dakle, u ovome epilogu, za one koji ne znaju, epilog je onaj drugi nastavak nakon što priča završi. Prije neki dan ja budam, odnosno, uvešću vas u priču, tako da ću vam reći da jako volim jest, ali ne za kuhinski solo, nego volim ja jest lijepo na kauču, pit, jest, šta god mi daj mi dok ja gledam televiziju. Šta generalno nije dobro, ali nekako se nisam ja ukrotija i napravio nekako drugačiji i osmislio drugi plan kako ću jest, a da ne prospem. Neki dan sam sija na kauči. Desilo se to da sam prosuja nešto, ali ja ne znam šta. Kauč mi imao bolike fleke, sad ću vam pokazat snimku. Ja sam to čistio svim raznim maramicama. Zato što sam odlučio pokušat nazvat ljude koji čiste, ono, kemijski. No, jedno se savačima koji su na vodu, a zapravo ti izvuku sve. Prvi put u životu da mogu reći da blagoslivljan influencere, jer sam vidio ako Sikiričke Paule, da ona ima tu neku ekipu koja njoj čisti stan, jer joj pas posere cijeli stan. I ja sam nazvao te ljude i ti ljudi dolaze meni. Pritom, ja sam osoba koja se ekstremno ježi, bakterija, virusa, svih tih nečistoća, usisajem svaki drugi dan, doslovno. Rekla sam im da mi dezinficiraju cijeli stan. Tako da dobrodošli u taj dio koji se zove čišćenje Markovog kauča. Sad vam ne želim ostaviti Instagram tih ljudi dok ja ne vidim je li to meni dobro. Ako bude meni dobro, onda ću vam ostaviti za područje Zagreba ako će ikad niko tribat. Inače, otkrio sam da mi prišt raste na ovom tankom dijelu između dvije nosnice i jedan mi raste tu jer mi se upalila dlaka od brijanja. Tinejdžersko razdoblje odlično prolazi. Gle, kauča. Znači, ove
masne fleke, ne znam šta sam prolija po kauču i ovdje. I navodno će se to sve maknuti. Aj živ bil pa vidli. Inače vas ekipu s YouTube-a nisam upozna da ima novu policu u stanu, gledaj. Dobio sam, uzela sam u Ikea za 200 kuna novu policu. Sad imam lipo tu sve raspoređene stvari, na storiju sam govorio previše tako da vas neću trat. Ali nisam rekao na storiju šta se meni desilo. Vidite, imam ovdje mašinu koja rubovima, realno kad se otvaraju vrata, ona dođe do mašine, ali... Pametni Marko bi triba inače pazit kad otvara mašinu da vrata ne budu otvorena jer će razbit vrata. Ali, znaš koja nije pazija? Ja! Gle vrata, na šta liče, ja u ovome stanu evo živim 3 mjeseca. Imamo prvi friž koji se zove mašina nije dobre volje. Ove točkice koje ne znam kako su nastale, vjerojatno isto tako od mašine. Gle što sam ja nadobudno stavio ovdje kao ovo da to neće udarat u mašinu. LOL. Stan mi je očišćen do te mjere. Znači ljudi, ko da si ušao u bolnicu. Opasno dobro. Uglavnom, na početku sam vam rekao jel vam želim preporučiti ili ne. Ovo je 1 od 10 da vam želim preporučiti. Ali sad mi miriše ko da si ušao u rodilište. Samo da vam pokažem, ovo je par sati nakon fleke više nema. Fleka je bila evo tu. Doslovno se cijeli kauč osušija i šljašti. Vidi ga, njam, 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 njam. S profi slike aparata. Dakle, ja kako ću rukave, čekaj, prekidam priču da pokušam rukave. Bleh.